Pozdrav narode i dobrodošli u još jednu epizodu naše emisije o vedskoj astrologiji. Danas govorimo o vladaru trećeg polja u 11. To jest šta se događa kad vladar trećeg polja ode u 11. polje. Ovo je, društveni tip čoveka, ali tip čoveka koji nije u stanju, da funkcioniše sam, razumete? Tu je konstantno društvo negde. Tu je živa interakcija između mlađe braće i starije braće, Ovakvi ljudi, vole da se druže, vole da vise sa drugarima, po kafanama, po parku, jako su komunikativni, razumete? I ovakvi ljudi su jako dinamični, razumete? Imaju tu urođenu želju da izađu vani i da naprave nešto, da zarade više, da naprave više, da stvore nešto od života. Zašto? Zašto vam govorim ovo? Ovako, treće polje simboliše mlađu braću i sestre, simboliše susedstvo, razumete? Dok 11. polje simboliše stariju braću i sestre. Sad, pogledajte ovo jednostavno. Ovo vedski astrolog jednostavno mora da zna kako da razmišlja, koristeći položaje polja. Rekli smo da je prvo polje, polje sopstva, polje ega, polje, sopstvene identifikacije, razumete? Sad, 11. polje je, simboliše stariju braću. Ne zaboravite jednu stvar, da je prvo polje treće od 11. Vi ste mlađi brat svom starijem bratu. Sad, treće polje koje simboliše vašeg mlađeg brata ili sestru je treće polje od prvog polja. Znači, vaš mlađi brat je vama, vašem prvom polju, vašoj identifikaciji, razumete, u fizičkoj inkarnaciji mlađi. O tome se radi. To je jednostavno ta poenta priča. Znači, 11. i treće. Što je prvo polje je treće od 11. Znači, morate da naučite da razmišljate na taj način. Ovde se radi o tome da vaša mlađa braća ili sestre su jako upućeni na vaše starije. I tu dolazi, do toga da je čitava porodica u međusobnoj interakciji. Tu se mlađa braća i starija druže, razumete? Tu su vam susedi, rodbina. Ovo je, postoji onaj smešan izraz čoporativno ili ti čoporativno druženje, gde su ljudi, društva od 10, 20, 40 ljudi, razumete, svi su tu rođaci, svi su tu braća, sestre, susedi, razumete, i svi se tu druže, tu je ta neka živa interakcija, tako nešto može se vidjeti. Onda, ovde isto tako, 11. polje predstavlja polje prijatelja, polje, ljudi koji vama misle dobro, koji se druže sa vama, i to dodatno pojača ovu sliku. Onda, ne zaboravite jednu stvar, i treće i 11. polje pripada u pača grupi. Treće polje tu i tamo, 11. polje baš pripada u pača grupi. Kakav god efekat da proizvede vladar trećeg u 11. bilo za dobro, bilo za loše, ta planeta će vremenom početi da funkcioniše dobro. Sad naravno, morate pogledati čita horoskop da bi vam to bilo jasno šta, ko, s kim, kako, ali generalno se kaže da u pača polje vremenom planeta koja u njemu vremenom napreduje, radi bolje. Onda, ovakvi ljudi isto tako su jako komunikativni i žele da objave svoje radove, razumete? Zašto? Zato što treće polje predstavlja i pisanu i usmenu komunikaciju, razumete? Predstavlja i video komunikaciju. Dok 11. polje predstavlja ono polje objave, razumete? Tu možete da vidite čoveka koji je napisao knjigu pa objavio knjigu. Možete da vidite čoveka koji piše blog. Možete vidite video blog ili YouTube kanal iz ovoga. Možda vidite TV speakera, radio speakera, razumete, ovde, možda vidite sportskog komentatora ovde, isto tako, razumete? To je ta neka priča. Onda, šta još ovde bitno? Treće polje je polje našeg angažovanja, rada, to je kad izađemo van i želimo da napravimo nešto u životu, razumete? Dok 11. polje predstavlja polje likvidnih sredstava, zarade. Sad, ne zaboravite jednu stvar, to koliko bi ova osoba mogla da zaradi, to ne zavisi od ovog položaja. Tu zavisi, recimo, da li ima tani yoga, šta se dalje dešava sa vladarom 11. šta se dešava sa vladarom drugog polja, 5. polja, koji je broj Aškata Varga za 11. polje i puno drugih faktora. Saturn tu daje konačnu reč, Venera daje isto tako konačnu reč, Rahu isto tako može da pomogne dosta.
Rahu da pomogne, mislim, može on da pare, ali kažem, kad god vam Rahu donese nešto, nikad ne ostaje onaj osjećaj punog srca, razumete, uvijek tu nešto fali. Možda dobijete pare i izgubite na drugoj strani. To je situacija sa Rahuom, ali da, ajde kad govorimo o zaradi, može da bude, jel te, tu jedan od faktora. Zašto? Zato što Rahu predstavlja pare, ali predstavlja digitalne pare, razumete. Rahu predstavlja kriptovalutu, Rahu predstavlja digitalnu valutu, pare, brojka koje imate u banci, razumete. Možda ne pare u fizičkom obliku, možda ne vrednosti, razumete, ali jednostavno u banci tamo možda stoji da vi imate mnogo, razumete, i da se koristite tim sredstvima. Sad, da li su legalne, da li nisu, to je kompletno druga stvar, ali to je nešto što Rahu može da da. Onda, dakle, šta hoće da kaže vladar trećeg u 11. Hoće da kaže, jeste da se vi jako angažujete po pitanju sticanja. Još ukoliko ovdje imate negde dobro postavljeno, kažem da ne pravi neku totalnu štetu u horoskopu vladar 6. onda hoće da kaže da ste vi jako vredna osoba. To je vi, to je kao vlasnik horoskopa koji ima ovaj položaj. Znači, jednostavno dinamizuje čoveka u pravcu sticanja kapitala, u pravcu zarade, u pravcu želje da napravi nešto i da ostavi nešto za sobom u životu, razumete? Da napravi više od onoga što je nasledio ili dobio ili imao na neki drugi način i tako. E sad, u zavisnosti od toga koja planeta sedi u 11. polju, a vladar je trećeg polja, čitava ova energija mutira. Tako da ukoliko imate sunce ovde kao vladara trećeg polja i to isto sunce ovde u 11. polje, ovde već možete da kažete da se radi o čoveku koji nema prijatelja ili ima jako veliki problem da stekne prijateljstva, barem u ranijoj fazi života, čiji otac je toliko dominantan da ovaj čovjek vidi svog oca kao, jel te, uzor prijatelja, vidi možda oca kao najboljeg prijatelja, tako nešto može se vidi. I isto tako na njega snažan uticaj po pitanju prijateljstva, to jest slike kako treba da izgleda prijatelj, tvori rodbina sopstvenog oca, razumete, rodbina sa očeve strane. Inače, kažem, kad su u pitanju prijatelji tipa vršnjaci, jel te, drugari iz škole, tome slično, ne, ova osoba bi mogla da bude razočarana po tom pitanju, onda ova osoba bi mogla jako slabo da zarađuje u početku života, ali zašto? Zato što je, jel te, otac taj koji preraspoređuje kapital, razumete? I onda ova osoba možda nema direktan pristup kapitalu, iako sama možda privređuje da zaradi za porodicu ili za sebe, ali otac je taj koji drži sve konce u rukama. Međutim, kako vreme prolazi, ova osoba bi mogla, jel te, da počne lepo da zarađuje. E sad, i u kasnijim periodima života bi mogla da tvori prijateljstva sa ljudima na visokim pozicijama, da ima prijatelje među sudijama, advokatima, među, jel te, opštinarima ili uspešnim političarima ili uspešnim ekonomistima i tako dalje, razumete. Onda, šta se događa ukoliko mesec ovde drži treće polje svojim znakom Cancer i ode u ovo 11. polje? Ovde je situacija, znači, brojite, preko puta znaka Cancer je znak Capricorn i dva znaka iza znaka Capricorn je znak Pajse. Ovde imate situaciju da vam, jel te, vaša majka puno pomogla, jel te, po pitanju zarade, da vam je majka jako dobar prijatelj, da se družite sa, recimo, puno više sa ženama, razumete, sa zrelim ženama, zrele žene vam dolaze u društvo i moguće vaše rođake, možda mlađe braće i sestre ili žene iz susedstva rade možda u mlekari. Zašto kažem mlekara? Pa mislim, ne mora da bude mlekara, ali, jel te, sad ću vam kažem kojom logikom sam došao do toga. Recimo, znak Pajsi predstavlja vodu, razumete. 11. polje predstavlja polje zarade, razumete. A sam mesec generalno predstavlja mleko, razumete. I sad, kad spojite sve te tri ideje jednu u drugu, onda se dolazi do posla u mlekari. E sad, ne mora uopšte znači da ćete vi raditi sa njima, razumete, ali one bi mogli da budu usmereni u pravcu tog posla. Naravno, tu ima još puno zanimanja koje mogu da se izvuku, ali onda bi morali da pogledate malo aspekte i da vidite, jel te, šta se tu tačno događa. Ukoliko imate Merkura kao vladara trećeg polja koji odlazi u 11. polje, ovde imate, jel te, puno braća i sestara iz rodbine, to jest rođaka, i likova iz susedstva, recimo, koji su jako inteligentni. Mlađi ljudi koji su jako inteligentni, koji obično završe visoke tehnologije,
tehnologije i rade u nekim firmama za visoke tehnologije. I sad recimo, pošto je znak Aquarius ovde znak oslobađanja od stega, razumete, generalnog znak slobode, tehnologije, ali i slobode, onda može se desiti da imate u susjedstvu i među prijateljima puno ljudi koji se bave freelancingom, razumete, to jest umetnici su preko onih sajtova za pronalaženje poslova ili rade kao muzičari online, kao programeri online, dizajneri online i tako tome slično. E sad, ukoliko imate Merkura kao vladara trećeg polja svojim znakom Virgo i taj Merkur ode u ovo 11. polje, onda već više može se kaže da vaši prijatelji naginju ili poljoprivredi ili ekonomiji. Sad, zavisi koji su aspekti, zavisi od Aškata Varga bodova, zavisi od divizionalnih tabela šta će tačno biti od svega toga ili da li možda neka priča između, razumete? Tipa šta još tu šta može bude između? Može da bude recimo bankar koji se bavi kreditima za poljoprivredu. Tako nešto, ali kažem opet mora se gledate čitav horoskop da je vam to bilo jasnije, ne možete iz jednog pokazatelja. Kažem, radi se o apstraktnim idejama za koje se trudimo da ih pretočimo u neku praktičnu upotrebljivu ideju. Onda, šta se događa ukoliko imate ovde Veneru? Venera ukoliko je vladar trećeg polja znakom Toros, ode u 11. polje, to znači da vaša mlađa sestra ili neka devojka iz susedstva ili neka rođaka, ali radi se o mlađoj devojci, druži se sa vama, ali druži se sa vama ili zbog para ili zbog toga što misli da će preko vas, moći da ubere neku korist. Tako nešto može se vidi ovde. Onda, ili pak ovde može se kaže recimo da ste vi neko ko se ko želi da se proslavi preko umetnosti, razumete, baveći se nekom određenom umetnošću, on želi to da objavi, da ga ljudi vidi, da ga ljudi cijeni i poštuju zbog toga. Naravno, jasno vam je zbog čega. Venera je planeta umetnosti, a ovde se radi o poziciji objave, razumete, treći u 11. i onda ste dobili tu logiku tako. Onda, šta se događa ukoliko Venera postane vladar trećeg polja svojim znakom Libra? Ovo je zanimljiva situacija. Ovde imate recimo, družite se puno sa ženama, to jest mlađim devojkama iz susedstva, iz sopstvene rodbine, možda sa svojom mlađom sestrom i to druženje je jako interesantno, one su jako inteligentne, međutim, one su, kako da kažemo, u emotivnom i seksualnom smislu prilično slobodne, razumete? Tako da, sad, to može da izađe na jako zanimljivo, jako lepo druženje, razumete, sa takvim devojkama, može se pretvoriti u katastrofu, mislim, zavisnosti od aspekata dalje pokazivača u horoskopu, razumete. Ali, recimo da kažemo da je ovo neka načelna slika. Onda, šta se događa ukoliko ovdje imate Marsa? Kao vladara ovog trećeg polja svojim znakom Eris. I ovaj Mars ode u 11. polje. Šta ovo hoće da znači? Hoće da znači da u vašem bližem okruženju i vašoj rodbini, možda vaš mlađi brat je muškarac koji je toliko usmeren u pravcu neke političke ideologije ili u pravcu lokalne religije, razumete, da vas, kao da želi da vas indoktrinira, razumete, on se druži sa vama, ali on je neko ko je jasno obojen, razumete, obojen je u boju te političke ideologije ili te religije, razumete, i on želi da širi tu priču, razumete, i često se družite sa ljudima koji, grupno su posvećeni ili toj religiji ili toj društvenoj ideologiji, razumete, ali tu je problem što može da dođe do varnica ukoliko se pojavi tu okolo neka ideja koja nije u skladu sa njihovim mišljenjem, onda može dođe do sukoba i ovde se preporučuje da se dobro obrati pažnja na ovaj horoskop i da se preporuči neki pristup kako bi se ovakvi problemi sprečili. Znate, ovo ume da bude problematična situacija i generalno Mars u 11. polju
može da bude problematičan ovde. Zašto još? Zato što bi osoba mogla da troši puno para u cilju te društvene ideologije ili te društvene religije. Tipa ako su posvećeni religiji, razumete, onda bi oni mogli da troše puno para na hodočašće, razumete. Bez obzira koliko zarade, ali onda potroše mnogo na hodočašća ili potroše recimo mnogo para na neku političku kampanju širenja te ideje, te političke ideje koju oni zastupaju. I spremni su da daju pare iz sopstvenog džepa za to, razumete. To je ono što možda bude problem. Mars u 11. i Mars u 2. hoće da vam izvuče pare iz džepa, razumete. Sad kažem, to možda bude loše, ne mora da bude loše, možda čovjek uloži malo pa zaradi puno iz toga, razumete, ali generalno kaže se da troši puno para. Onda šta ukoliko je Mars vladar ovog trećeg polja znakom Skorpio i onda znači imate preko puta znak Toros i dva znaka iza njega znak Cancer. Ovo je jako loša situacija, ovde Mars u svom stanju debiliteta, ovde imate rođake, ovde imate mlađeg brata ili imate šta ja znam, likove u susedstvu na koje nikako ne možete se oslonite, koji su vrbov klin za sve šta hoćete da uradite sa njima, možda čak hoće da vas izdaju, možda čak hoće da vas prevare, da vas prodaju i tako dalje. I ovde valja razmotriti jačanje ovog Marsa. Ovde isto tako može da se desi da osoba, nebitno koliko da zaradi, ali jednostavno mu se iščupaju pare iz ruku, ni sam ne zna na što su mu otišle. Ovo je načelno loša situacija. Onda, šta se događa sa Jupiterom? Imate Jupitera kao vladara trećeg polja, njegovim znakom Sagittarius ode u 11. polje. Ovde imate moćne i uticajne ljude iz okruženja ili iz rodbine koji se druže sa vama, razumete. To su ljudi koji mnogo mogu da vam pomognu u životu, koji mnogo mogu da vam izađu u susret, ali sa njima morate malo pažljivo, jer oni su sami autorativni, oni se druže sa vama, ali svejedno morate da im ukazujete poštovanje, razumete, jer ne želite da se zamerite sa njima. Kažem, ovde se ne dešava često da se zamerite sa takvim ljudima, ali ko zna, možda neki malefi gleda na ovu poziciju i može da počnu da sevaju varnice i tako nešto valja preduprediti. Onda šta se događa ukoliko je Jupiter vladar ovog trećeg polja svojim znakom Pajsi? Preko puta imate znak Virgo i imate dva znaka iza toga znak Skorpio i onda ovde hoće da vam kaže da iz vašeg okruženja ili bliže rodbine u društvu vam dolaze zreli muškarci koji imaju malo sumnjive navike, ili su skloni nekim porocima, ili vas uče neke stvari koje ne biste trebali, ne da znate, nego ne biste trebali da radite. Možda vam daju pogrešan primer i možda se desi da zbog njih napravite neke greške u životu zbog kojih će da se kajete. To ovde valja biti isto tako jako obazriv, razumete, ali ne na isti način kao u prethodnom slučaju sa Jupiterom. Onda, šta se događa ukoliko ovde imate Saturna kao vladara trećeg polja u 11. Pre svega, ovakvi ljudi imaju jako veliki problem sa društvom, sa prijateljima, sa rođacima, razumete, često bivaju izdati od strane istih, onda ne mogu nikako da se druže sa svojim vršnjacima, kompletno su drugačijih stavova, imaju problem da se usklade sa svojim okruženjem i njima obično u društvo dolaze ljudi koji su puno stariji od njih, razumete. Sad, razlika između toga da li Saturn drži treće polje svojim znakom Capricorn ili svojim znakom Aquarius je to što sa znakom Capricorn u 11. polju on odlazi u znak Virgo. I onda hoće da vam kaže da se družite sa ljudima koji su puno stariji od vas, ali koji se recimo bave nekim zanatom ili jako su posvećeni radnici. Razumete, ovde osoba bi mogla u prvoj fazi života jako slabo da zarađuje, ali kako vreme prolazi da situacija postane puno bolja. Ovakvi ljudi retko kad imaju starijeg brata. Zašto? Zato što Saturn pritisne 11. polje. Ovakvi ljudi možete da budu najstariji. To vam je recimo situacija gde možete da vidite prekid, razumete. Ukoliko imate tipa Saturna ili Sunce u 11. polju, blokiran nam je stariji brat. Stariji brat ili sestra. To su jedni od pokazivača, ne jedini. A ukoliko imate Saturna ili Sunce u trećem polju, blokirani su vam mlađi brat ili sestra, razumete. Što znači da biste vi možda mogli da budete najmlađi u porodici.
Onda, šta još ovde hoće vam kaže Saturn? Ukoliko je Saturn u vladu trećeg polja znakom Akvarijas i ode u 11. polje u znak Libra, onda on je ovde u svom stanju egzaltacije, važi kompletno ista priča vezano za prijatelje, međutim, ovakvi ljudi bi mogli da dobijaju ideje o tome kako da tehnološki unaprede čovečanstvo, kako da naprave neke proizvode koji će biti od opšte koristi, od opšte pomoći i tome slično. Dešava se da ovakvi ljudi budu osnivači velikih preduzeća, moćnih preduzeća i da ovakvi ljudi postanu poznati, ali tek u kasnijoj fazi života na osnovu onoga što su uradili za života. Na osnovu uspeha koje je možda postigla njihova kompanija ili ideja koju su oni proizveli ili ako su napravili neki patent pa su prodali, razumete, ili ga zadržali pa žive od licencije ili tako tome slično. Kažem, ovakvi ljudi bi mogli tek u poznijim godinama da postanu poznati. Znači i oni se ranije druže sa starijima od sebe, ali svejedno koliko ovakvi ljudi uspeju u životu, šta sve uspeju da naprave, obično na kraju ostamo prilično usamljeni. Razumete, to je jedan problem koji hoće da proizvede Saturn ovde. Toliko o tome, sutra idemo dalje, ćao se.